Jazzibar Kraljevo od 3. do 7. jula. Inače, trend ovog festivala od samog početka je širenje kulture, a džez kultura pripada kulturi, misionarenje, edukacija i besplatnost. Dakle, nijedan program se nije naplatio ni pretprošle, ni prošle godine, a neće ni ove. A pošto znam da će još dugo da traje, neće ni jedne godine se naplaćati. I to je nešto čemu treba klicati. Sviram, nastojim da to nekako, kako je rekao jedan drugar, kaže ovde ima mnogo sviračkih fotografija. Pa čak i kad muzičari ne sviraju, nego spavaju na klavirom ili drže trubu i deluju kao da su izašli iz nekog sarkofaga, kao mumije, te fotografije zapravo sviraju i to je neki moj možda doprinos da kako na jedan kroz jedan siromašniji medij, kao što je ovaj naš vizuelni, probati predstaviti svo bogatstvo nečega što je na vrhu piramide vaseljenske, a to je muzika. Drago mi je da džez živi i to da nekako sadržajnije i lepše i bolje i spontanije živi van Beograda, što je vama možda teško poverovati, ali je to ipak činjenica, vrlo nesporna, da džez okuplja dosta veliku publiku po gradovima Srbije, ponekad mnogo više nego u samom Beogradu. Drago mi je da sam ovde i mnogo mi znači što sam u Kraljevu i što ću da ispratim ovaj i nadam se ne samo ovaj nego i buduće kraljevačke festivale. To je, mislim znači mi puno baš zbog toga što hoću i da na svoj način dokumentujem gde sve ima džeza i gde treba da bude. Jazzibar Kraljevo od 3. do 7. jula.